Dragana Mirković je zaista jedna prelepa pevačica i to svi znaju, svi komentarišu kada je vide, bože, žena nema ni jedne bore na licu i odlično se drži. Međutim, Dragana Mirković je neko ko ne tako često se skida u kupaće kostime. I onda kada se skine u kupaći kostim, to zaista bude spektakl. Jer mnogi žele da je vide kakva je u kupaćem kostimu, jer to je svima interesantno. A Dragana Mirković na Instagramu nedavno objavila je i fotografiju u kupaćem, a javnost je ostala mnogo, mnogo zadovoljna. Pa tako su komentari na društvenim mrežama bili i više nego pohvalni. Nije, naravno, i nepoznanica da Dragana Mirković mnogo putuje i provodi vreme svuda po svetu i uživa apsolutno u životu. Pa tako kada je objavila fotografiju na društvenoj mreži Instagram u kupaćem kostimu, javnost je to naravno iskomentarisala na društvenim mrežama. Dragana Mirković zanadila je svoje fanove kada je i iz bazena u crnom jednodelnom kupaćem kostimu uživala u Saint-Tropezu. Komentari samo su se nizali. Dragana Mirković, naravno gdje god da se pojavi, bude se popunjena, pa tako njeni koncerti budu popunjeni do zadnjeg mesta. A ova osvežavajuća fotografija, nema sumnje, jednostavno je, i možemo tako reći, obradovala njene fanove.